Znači, Marija i Goca su započele ovaj, onako jednu ozbiljno detaljnu temu. Ja sad, ako pustim Bančija da oponira ili da objašnjava, ova emisija možda traje 15 sati. Zato ću ga pitati ono što nas konkretno zanima. Koja je razlika između muške i ženske seksualnosti? Postoji li muška i ženska potencija i impotencija i zašto se razlikuju? Kako da sprečimo sobstvenu impotenciju i kako da pomognemo muškarcima da ne budu impotenti u nekim godinama i da li to uopšte funkcioniš? Dr. Vlada Bančević, inače najmlađi profesor urologije. Na vojnom se dođi Banči, neću ti bio ništa. Bio nekad, stari li ja. Dobro, ali si bio najmlađi, o tako? Ja si dobro. Odličan. Je li ovo što priča Marija je utemeljeno naučno? Pošto je ona doktorka, da znaš. Jeste, naravno. Vidiš, ja, ništa ne greši. Mnogo ste komplikovane. Mnogo smo komplikovane. Je, kaži mi, molim te, pošto si ti, urolog, ti podjednako radiš i sa ženama i sa muškarcima. Naravno, predrasuda je da urolozi leče samo muškarce. Otprilike procenat ženskih pacijenata je 45 prema 55%. Dobro, u čemu se razlikuju ženski problemi od muških? Pa, žene najčešće dolaze, ja sam čuo deo ove priče, prilikom stupanja u prve seksualne odnose, baš zbog tih razmjena bakterija, često devojke koje su predisponirane da imaju infekciju, imaju jednu posebnu vrstu upale mokraćnih kanala, mokraćne bešike, genitalnog trakta i to nazivamo honeymoon cistitisom koji je direktno provociran ili izazvan seksualnim odnosom. Tako da dosta mladih devojaka dolazi kod urologa. Nažalost, dosta žena i pa i mlađih i starijih dolazi zbog kamenčića, prisustva nekog peska, bolova, uzrokovane biomineralom koji prolazi kroz urinani trakt. Ovo što si pomenula, svaka druga žena posle 50. godine, što zbog fizioloških promjena u organizmu, spada karličnih organa, nekada prekomerne težine, ima problema sa kontrolom mokrenja, a nažalost i sve maligne bolesti, osim karcinoma prostate, su gotovo podjednako neke malo češće, neke malo ređe zastupljene u oba pola. Mi smo započeli ovdje jednu mnogo važnu temu, vezana je za seksualnost. Kažu da prva svest već kod dece i prva sigurnost neka koju stvaraju o svetu i svest o sebi dolazi iz svesti o svojoj seksualnosti. Da li je to istinito? Pa jeste. Čitav embrionalni razvoj dok je beba još u majčinom stomaku je hormonski zavisan proces. I da bi se uopšte moglo desiti oplođenje, potreban je određeni hormonalni status i kod žene koja će biti u drugom stanju i svesni smo koliko često to nekad i ne rezultuje željenom trudnoćom. Već u prvim mesecima stvaranja embriona prisustvo ili odsustvo muškog polnog hormona testosterona će odlučiti da li će se razviti spoljne genitalije muškog tipa i da li će dete biti muškog ili ženskog pola, odnosno odsustvo testosterona će doprinjeti razvoju rađenju devojčica. E sad, kad se to dešava intrauterino, odnosno u majčinom stomaku, možete zamisliti kakva se bura dešava u sve vreme, ali postoji nekoliko pikova od kojih nam je recimo pubertet, neki možda maksimum, a sa druge strane period ulaska u menopauzu ili andropauzu, stanje koje... Je li ima ta andropauza? Ima, je, nažalost. Ima, eto, vidiš, ja stalo govorim da ima, oni mi čuo muškarci, mene, ja što sam stariji, sve sam bolji. Ja si mislim, ja očekam, doduši moj muž je dosta mlađi od mene, ali čekam te, batice, za 55, 70 plus, pa ćemo da bi... Doduši, da li ću ja biti živa? Daj Bože, je li tako? E sada, da li je muška seksualnost koja se budi u pubertetu drastično različita od ženske? I zašto se toliko razlikujemo? Pa reći ću ti da se ta seksualnost budi mnogo ranije i pre puberteta. I često roditelji primećuju da deca dodiruju genitalije pa im bude nešto nejasno zašto se to dešava. Postoje različite objašnjenja i ta fiziološka, hormonalno uslovljena, postoji ova psihološka od Freudovih teorija i slično, zašto, kada, koju fazu u detinjstvu prolazimo i one mogu da ostave poprilično velike posledice na neko naše ponašanje i u adolescenciji pa i kroz ceo život. E sad, razlike postoje i muškarci su pre svega vizuelni tipovi, pogotovo u tom
pubertetalnom periodu. Mm-hmm. A ja mislim da vi večno ostanete u pubertetalnom periodu. Pa možda periodu. Tada maksimum, a možda nam kasnije treba i neka druga emotivna strana za koju možda nećemo da priznamo. Trebaju emocije. Ali svakako da mislim da ta neka emotivna strana svakako doprinosi na nekoj sigurnosti i da kažem nekoj drugoj vrsti osjećanja koje nije zasnovano samo na nekoj jednostavnoj seksualnoj privlačnosti. Dobro, a kod žena? Kod žena je mnogo komplikovanije. Nek si nam rekao. Nek si nam rekao. Ali baš zato izazovnije. Je li vam izazovno stvarno? Svakako. Znači svaki muškarac hteo ili ne hteo da prizna, voli da se takmiči. Dobro. I voli da bude najbolji. Kim se vi tačno takmičite kad ste s nama u krevetu? Drugim muškarcima. Znači svako voli da se pohvali komu je devojka i komu je žena. Nekad i kojeg švalerka. Dobro. Ko je osvojio ovu ili onu neosvojivu tvrđavu i tu uvek ta neka kompetencija i u sportu i u životu, vrlo verovatno i u materijalnim nekim referencama dolazi do izražaja i sve to ostavlja neku posledicu pozitivnu ili negativnu i na ponašanje jednog muškarca koje se može manifestovati frustracijama u svakodnevnom životu ili nekom velikom sigurnošću od seksualnosti do interpersonalnih odnosa. Doktore, naš dragi, dobri Vlado Bančeviću, da li je normalno da svi muškarci imaju različite, kako bih da prihvate muškarci, da imaju različite veličine, različite oblike, a i što vi morate, ali kako mi to da prihvatimo? Pa ovako, predstava muškaraca kako bi trebalo da izgleda genitalni sistem je najčešće nerealna, pogotovo u tom nekom prvom pubertetalnom periodu. Čekaj, je li nerealna kada žene misle o tome ili kada dečaci? Jer ja imam utisak da ta nerealnost dolazi upravo najviše od muškaraca samih. Oni sami očekuju da će to biti nešto veliko, nešto pa onda kad ne bude, onda ne shvataju da se ne radi uopšte često o veličini, kako kaže, nije nego tehničar. Je li tako, Goco? Znači, u principu, većina smatra da im fali neka 2 cm u proseku, bez obzira od koje startne pozicije krećemo. Istina, a još kad pogledaju ove porno oni svi misle su porno, a tamo se biraju, ali tako malo obdareniji muškarci, onda svi pomisle da svi treba da imaju, ali ti obdareniji muškarci da bi funkcionisali tako često su na drogama raznorazni, tako ljudi, je, to na ne hemiji, znaju, mislim, u porno, tako, i to nije jedna realna uopšte. Absolutno. Da kažemo priča vezano za seksualnost, ali mnogi muškarci to prate, to nije seksualnost, to je pornografija. Bravo Marija. Ali muškarci poistovećuju seksualnost sa pornografijom. Zato što u osnovnoj školi više učimo koliko vrhova planina ima na svetu, nego da nam neko zapravo kaže, u redu je da ti veličina nije ista kao što ćeš možda videti, ili pogotovo kod žena, ajde da se vratimo, samo moram da kažem, jer ja mislim da je jako važno, taj moment prihvatanja tela. Ne postoji simetrija koja će da izgleda savršeno u prirodi. Dakle, nijedna biljka koja je baš prelepa, kad bismo sad izmerili u lenjir, ona nije savršeno neprelepa. Mm-hmm. Ne postoji telo koje je savršeno, koje ima jednu, to jest levu i desnu stranu. Čak ni Brad Pitt misliš da nije savršeno? Brad Pitt. U odnosu na mog muža. I u odnosu na mog, jel tako, Banči? Ok, dakle, dve dojke ne mogu izgledati isto, ne mogu biti iste veličine, čak često nisu ni na istoj poziciji, jedna je malo više, druga je malo niže. Usne na vulvi takođe, jedna velika nesigurnost, kako ja imam sad ovo svoje iskustvo u radu, da su žene jako nezadovoljne asimetrijom koja postoji u veličini velikih i malih usana. Smeta im što je jedna veća, što je druga manja. Smeta im što su unutrašnje usnice, te koje malo vire preko velikih usana. Dakle, to je nešto, moramo stvarno da naučimo decu kad su mali da ne postoji simetrija u ljudskom telu, u ženskom telu, u muškom telu. I moram samo, kad sam se već setila dece, kako je kolega već pričao o dobu kada se telo istražuje i onda pre puberteta, kada se devojčice dodiruju, kada to izgleda na masturbaciju, kada na kraju masturbiraju tako male, kada dečaci takođe prislanjaju igračke u svoj polni organ, to je nešto što je takođe potpuno normalno,
jedino što nije normalno je naša reakcija kao roditelja na to što se dešava. Mm-hmm. Znači, ako mi u detetu kažemo, ne, prestani to da radiš, nemoj to da radiš, to će automatski u samom korenu povrijediti njegovu seksualnost mm-hmm. i njegov doživljaj prosto iz muško-ženskih odnosa kasnije u životu. Ono što je u redu da kažemo detetu, je, to je skroz okej da radiš, ali bi bilo dobro da te niko ne vidi. Slobodno idi u sobu, ako želiš da se dodiruješ, dodiruj se, kad te prođe, izađi i to je to. Samo ne bi trebalo to da radiš, da te mi ostali gledamo jer je to tvoja intimna stvar. Jasno. I da to, se tome pristupi najnormalnije i najmekše što možemo, jer je baš to nešto što i kod devojčica, a Boga mi i kod dečaka će kasnije da ostavi Jasno. Traumu. Jasno. Će da ostavi... Kad se prvi put skinemo pred muškarcem ili kada želimo da doživimo orgazam, to će, može da bude jedna od blokada, a, što boca sigurno bolje zna. Pali se ovako. Jednostavno, pali jeste, se da. I to je to. Tu se slažem sa Marijom. Samo zavisi od tog finog, blagog pristupa. Dete čak i kad je skroz malo, on i ne razume šta je to privatnost, ali kad je, prvi put da. Počne da masturbira, pa ti tu sve kod svoje dece smo to primetili, da se ne lažemo. Znate, onako primetite prosto kad uđete u prostoriju, da, to fino objašnjenje da je to okej, da je to zdravo, ali da i nešto se zove privatnost. Tako da, da eto, samo ta dopunica su bebe normalna biće koje uživaju čitavim telom. Tako je, Banči, mi smo rešili da pričamo o tom unutrašnjem dijalogu kad je naša sopstvena seksualnost u pitanju. Prvo, muškaraci, drugo, urolog si, baviš se disfunkcijom i funkcijom polnih organa, naročito kod muškaraca, jer nekako taj disfunkcija kod muškaraca je mnogo primetnija nego kod žena i to je možda neki hendikep kad su muškarci u pitanju, jer se to kod vas vidi, kod nas možda može i da se sakrije, možda je bolno za nas, ali žene lakše to kriju, a ne bi trebalo da kriju, by the way. Koji je to unutrašnji dijalog koji vodi muškarac sa sobom kada treba da stupa u seksualne odnose? Stvarno me to zanima. Da li je to ta bazična nesigurnost, hoću li se pokazati, hoću li da požurim, da li, šta o čemu Jest. Da razmišljam, je li to? Jeste. Uglavnom jeste i uglavnom ta prva seksualna iskustva isto i za muškarca često budu traumatična. Baš u tom strahu da li će sve biti kako treba. A će se da li, pokaže. Da li će da se pokaže, da li će devojka da bude zadovoljna ili će da, da priča okolo da to baš i nije bilo kako je očekivano. Ali kažem, mi smo predodređeni na neki način više vizuelnim efektom da budemo stimulisani. Uh-huh. Ne treba nam puno u početku emocija, ne treba nam puno razgovora, priče, pripreme i sve ako to funkcioniše kako treba. Problem nastane ako prvog ili nekog entog puta prvi put zakaže. E onda veliki, snažni, grubi muškarac prvo ne želi sebi da prizna da je to moguće. I kaže ženi, djevojko, se tebe ovo često dešava. Eto. Dobro. I uglavnom odbija da to prizna. Dobro. Za razliku od devojaka, žena koje su daleko iskrenije u svom nekom i drugarskom i sestrinskom i majčinskom odnosu, muškarci dan danas, nažalost, su vrlo često iz te potrebe da se nekad hvališu za neke stvari koje nisu realno prisutne, stiču jednu idealizovanu, lažnu sliku o seksualnosti, pogotovo sad dostupno je svuda, kao što smo pomenuli, preko interneta videti sve i svašta. Realan život nije ni Brad Pitt, ni Tom Cruise od 70 ili koliko godina, koji izgleda kao da ima 45. Realan život je sasvim drugačiji. I to je u početku veoma teško prihvatiti. Ali, ako neko ima zdrav odnos prema svojoj seksualnosti, a to je danas vrlo teško, jer smo bombardovani informacijama, reklamama, filmovima, gde se neće promovisati najčešće neki topao ljudski i korektan emotivan odnos, ali ćemo... Ostanite lepi, budite bez trija, imajte 2 kilograma mišića više, biti, što je sve lepo, ali biti stavljeno na mesto broj 1 u našem životu, zaradite još ovo, kupite još jedan stan ili ne znam šta, sve to negde našu podsvest opterećuje i što je veća razlika između tog mog idealnog ja ili super ega i ja, odnosno mog ega, onog što sam ja,
taj moj super ego stalno govori nisi dobar, nisi ovakav, nisi onakav, nisi idealan i počinje sa te psihogene, psihološke strane da loše utiče na seksualnost. Kada se još jednom desi prvi, drugi neuspeh, muškarac u svaku sledeću priliku za seksualni odnos ulazi sa velikim strahom. A strah, kao što smo strah čuli... Strah je, zna se, veliki neprijatelj za mušku potenciju. Jeste. Nas je priroda napravila da imamo neke svoje odbrambene snage koje služe da u stresu reagujemo da spasimo goli život. Ali evolutivno taj stres je ranije bio da se borimo sa nekom divljom životinjom, da spasavamo svoj život i da se obezbede vitalne funkcije u tom smeru, a da se blokiraju sve ostale, pa između ostalog i seksualna funkcija. Međutim, danas je stres jer nisam našao parking pola sata, jer sam kasnije u emisiju, jer me nervira šef, izvinjavam se... Šef mene nervira, odličan je. Ali tehnički, znači jer se nešto desilo sa detetom u školu i sve to isto pokreće jedan hormonalni mehanizam lučenja hormona stresa iz nadbubrežne žlezde, iz drugih organa koje, evo, u ovom našem momentu u 21. veku reaguju kao da me napao dinosaurus. Tako je. I blokira se seksualna funkcija. A da ne govorimo da sa druge strane sa našim kvalitetom života koji nažalost nije sjajan uprkos svom sjaju, kada neko kaže imao sam dedu, pušio je 90 godina, živeo, zavijao onaj duvan, da, ali deda je bio fizički aktivan, živeo vazduh, sve ostalo, mi danas živimo u jednom veoma, veoma specifičnom okruženju, okruženi raznim uticajima koje unosimo hranom, vodom, brojnim drugim stvarima, lekovima i koje utiču na naše telo. Sa druge strane, kada se dešavaju i fiziološke promjene koje uzrokuju smanjen dotok krvi u penis, što je neophodno da bi došlo do erekcije, smanjeno lučenje testosterona, kada govorimo o toj andropauzi, kada uzimamo lekove zbog pritiska, a oni mogu u nekim slučajima da uzrokuju hipertenziju, kada neregulisan šećer može da ošteti krvne sudove, holesterol, trigliceridi i slično, tek onda nastane prava papazjanija i poneko dođe po pomoć i možemo mnogo stvari da uradimo, a poneko odbija da prizna da je do njega i onda počinje da svoje frustracije ponekad širi u čitavo okruženje. Jeste. Da, Goco. I da... Da se nadovežem, pošto je doktor rekao sve objektivno šta nas muči, šta se dešava, ali često muškarci, kao i žene naravno, krenu onda da razmišljaju dodatno o tome, pa da se dodatno zabrinjavaju, ja to zovem onako malo sindrom James Bonda, da čak očekuju vrlo često od sebe da preko dana, ne znam, rone, pucaju, skaču, jel tako, i odmah posle pola sata da završe u krevetu s nekom prelepom ženom i da se tu dokažu i ona sad srećna ujutru ustaje, jel tako, sva zadovoljna. To su ta preterana očekivanja koje muškarci imaju inače od sebe i kad im se dogodi da to nije tako kako su oni zamislili, da budu na visini zadatka, jer njima je važno da se dokažu, ne samo pred drugima, pre svega se dokažu pred partnerkom, da oni mogu da ispune tu važnu mušku ulogu. Ja kad kažem, pa dobro, desilo se jednom, dva put da ste podbacili, pa je to toliko strašno, to toliko umanjuje vašu vrednost. Kaže, vi to ne možete da zamislite. Ali svi drugari pričaju da im se to nikad nije desilo. Ne samo što pričaju, nego kaže, mi smo, naš mozak radi tako da je nama bitno da budemo muškarci. Kažem, čekajte, jer vi poistovećujete erekciju s tim da ste muškarci? Da, kratko rečeno, da. Da, kažem, šta je sa muškarcima? Šta je kad budete imali 90 godina? Da li onda nećete vredeti kao muškarci? Znači, negdje ih tu vratim na realnost. Vrlo teško učestvuju u ovim razgovorima. Ja uporno radim na tome da razumeju da jedan neuspeh, to nije u stvari neuspeh, mi smo nekad umorni, nekad smo pospani, nekad i nama ženama nije dok se. Ne treba nam više vremena naprosto. To je normalno. Znači, ako seks svedemo na neku arenu gde treba da se dokazujemo ko je ispunio zadatak, ja obično kažem od tog posla nema ništa. Seks je dokolica, razbit briga, nešto što je lepo, nešto donosi zadovoljstvo. Uopšte mu nije vreme, ali tako i mesto se tu nešto dokazuje. Zabava za nas sirotinu. I kad muškarac kaže sebi, ok,
To što je, desilo se, pa sad, Bože moj, ajmo da gledamo film 15 minuta, obično se erekcije vrati posle 15 minuta, čim se anksioznost spusti, jer telo je dobilo boost hormona da nas spašava iz teške situacije, čim se to umiri, telo muškarca reaguje prirodno. Dakle, muškarci koji su ovo prepoznali, koji imaju da prepoznaju to kod sebe, oni lepo nastupe sa partnerkom, tu ženu imaju malo i da podrže i treba da podržimo, i nikakav to, znači problem nastaje ako vi poverujete muškarci da je to nekakav veliki gaf nepopravljiv ako jednom dva put zakažete u seksu. Pa čekajte, zar nije prirodno da nam svako... A šta ako samo jednom dva put imaju priliku? Pa onda to, baš i nije naivno. I to, može, i to isto ide iz dokazivanja, iz te vrste kako oni stvari podižu stepen. Čekajte, znači evo sada mi se upozna, mislim, meni to prošlo voza, ali na primjer sad neka žena upoznaje novog muškarca i dolazi na prvi intimni odnos, kreće konačno to, dešava se neka hemija, sve je to super i plop, ništa. Ok, da li da sačekamo, da malo se mazimo, da popričamo, da nešto, da pustimo filme? Pa čekaj, to upoznajemo se, znači imamo prvi sastanak, pa niko od nas ne može... Ali sve žene očekuju da na tom prvom sastanku to treba da pršti. E, to je naš problem, rekla bih, zato što to najčešće nije tako, zato što mi kad upoznajemo telo nekog drugog muškarca, kojeg ne poznajemo, znači potrebno je vreme da se malo uskladimo i mislim da je dobro o tome razgovarati i reći, biti prosto spreman na to, ali danas ljudi nisu otvoreni za tu finu, a kažemo onako laganu komunikaciju sa suprotnim polom, nego bi odmah da se dokazuju. To jeste neka vrsta, ako hoćete, neka vrsta narcizma. Dakle, da ja budem na visini, da ja odradim svoje, ovo nije bitno. A to je igra tango, brate, dvoje, ne može, ako se nismo u plesu usaglasili, neće biti tog praska. Udaramo se, gazimo jedni drugima po nogama. A to je ono što nam se događa. Znači, malo nekog razumevanja jedni za druge, znači preko puta mene muškarac, ali tako, sa istim, da kažemo, problemima ili sličim koji ja mogu da imam, znači jedno ljudsko biće koje može da nekad zakaže, nekad da bude dobro, ali od moje spremnosti da čujem, da vidim, da opipam, da prihvatim, zavisi i kako će taj muškarac tako reagovati. Gocu. Dosta je u našim rukama. Dosta, Goco. Da budemo realni. Goco, ti znaš da ja imam neki Instagram nalog koji je namenjen pre svega pacijentima i svaki savjet koji mogu besplatno da ponudim i u inostranstvu i ovde zaista se iskreno trudim. Ja sam pred dolazak u emisiju dobio pitanje od jednog momka kojeg očekuje za ovaj vikend, verovatno prvo seksualno iskustvo, da li i koje lekove da koristi da bi opravdao očekivanje i ostalo. Bože, znači on nema više od 17 godina. Pa, nema. Ali upravo, evo vidiš recimo kako je tvoja emisija izuzetno afirmativna. Ja sam se pre par godina obratio većem broju škola u Beogradu da pričamo bez ikakve finansijske nadoknade, jedna doktorka ginekolog i ja kao urolog, mladim ljudima koji ako ovakve informacije dobiju na vreme, mogu brojne dileme da odbace, mogu da budu možda sigurniji u svoju, da kažem, fiziologiju, mogu da znaju da mogu da potraže i pomoć koja se vrlo često jednim razgovorom, a ne nekom ozbiljnom terapijom, završi i žive srećno i zadovoljno dugo. U krajnjem slučaju, ako treba i neka vrsta terapije, zašto da ne, ako je nekom to bitno i u određenim godinama i nudi jedan kvalitet života, zašto ne iskoristiti. Ali mi negde, evo, kad pričamo u medicini i od prevencije raznih stanja, i o epidemiji nemogućnosti dobijanja dece koja je sve izraženija u zapadnom svetu, pa i o sferi seksualnosti, uglavnom se probudimo tek kada debelo zabrazdimo i budemo u nekim godinama. Mm-hmm. A tada steći neku sigurnost i neko saznanje, kad ste već u nekoj poziciji, daleko teže. Zato je lepo da ovakve emisije čuju ne samo stariji koji možda imaju neki problemčić, već i mladi da znaju da ih imamo svi, ali ako smo iskreni prema sebi, ako imamo dobrog druga, drugaricu, majku, rođaka, brata, doktora, uvek možemo doći na razgovor, razrešiti dileme i to će da utiče na kvalitet života u brojnim stvarima, a pogotovo u seksualnosti. Većina mladih pacijenata kada dođe kod mene sa idejom da im treba ovaj ili onaj lek, ali većina,
koji nemaju neke ozbiljne erektilne bolesti, da. Znači, posle jednog razgovora budu ohrabreni i upravo to, da seks nije na dugme, da nije on demand, na zahtev, da nije uvek erekcija 100% i da je to sasvim ok, ali da u svemu tome možemo da uživamo i kad to nije idealno i da nije smak sveta, da priznamo da sledeći put će biti sigurno bolje ako sebi ne zadamo te neke nepotrebno nerealno visoke ciljeve. Bravo, Banči. Da. Kaže Goco, pa ću da pređem na gospođu Ristić. Na žene. Da. Da, ja se slažem. U suštini jako je bitno da negdje pričamo o partnerstvu, o ljubavi. Ne samo istrgnuto, ali tako, o seksu. Zato što nam mladi vrlo često ulaze u prva iskustva iz dokazivanja u društvu. Pod dejstvom alkohola, narkotika. I to zaista može da ostavi posledice. Bar sa tim mladim muškacima sa kojima sam radila, oni su zaista ulazili u ovakva stanja da ne mogu da imaju erekciju i često su koristili različite lekove. To je kod njih vrlo, vrlo, nažalost, zastupljeno. I uvek smo se vraćali na ta prva iskustva koja nisu bila adekvatna. I negde onda vidite da u stvari niko nije zaštićen, i muška i ženska deca, znači 14-15 godina jednostavno nespremni ulaze u to. Dakle, i dečak može da kaže ne želim sada to, Tako nije mi do toga, ne poznajem te, zašto bi sada dokazivo se... Neprijatno mi je. Tako je, neprijatno mi je. Ne ložim se na tebe. Tako je. Da se prosto negdje uče da imaju komunikaciju, da, jer oni su zaista pod velikim stresom i vreme u kojem oni žive, baš za ove ljubavne odnose, je ekstremno teško. Ne znam koliko ste u kontaktu sa mladim ljudima, ali ovako iz prve ruke mogu da kažem da je to zaista dramatično je stanje kod njih. Jer oni mnogi stvari ne znaju, a sve bi da probaju i onda to ide. I misle da dobijaju adekvatne informacije sa socijalnih mreža ili od drugarica. Jeste. I onda tu likići su da pomognu da se ostavi dobar utisak, a u stvari hemija u 22. godini zaista ne primjeri. Možda u bilo kojoj godini. Mislim, mi kad smo bili klinci, Banči, pa kadu, ja ne sjećam se da neki muškarac da posezao. To nije ni postojalo tada, ali sa druge strane imali smo situaciju da sasvim druge moralne norme su za tih 20-30 godina. Da, desi postojalo, preokret totalni, jeste, da, i da sada je svakako, znači, naše društvo potrošačko, vizuelno, materijalno, mnogo više nego kada smo mi bili klinci. Numeričko, tačnije, jeste. Pisanje. Koja je najveća, Marija, zabluda o kojoj misliš da muškarci imaju o ženskoj seksualnosti, da ne kažem, evo, i o vulvi i o polnim organima? Šta misliš da je najveća njihova zabluda? Najveća zabluda jeste to da misle da će ona isto tako brzo da bude spremna kao on, zato što muškarca je dovoljno zaista samo jedan sekund da dodirneš po polnom organu, on će se podići. Da. A ženino otvaranje, jer on se diže i on se ukrućuje, a žena smekšava i otvara se. A to otvaranje baš dolazi iz našeg odnosa. Iz osjećaja opuštenosti, požrtvovanosti, poverenja. Dakle, žena se otvara onda kada se osjeća sigurno. I jako je pogrešno isto to normalizovanje, to mi je baš strašno, to je baš jako puno iskustva imam sa tim, gde su žene navikle da ih boli na početku, da ih probije, pa će onda da kao pa bude sve u redu, pa će se one zagrejati, pa će onda uživati, pa će onda možda doći do orgazma. Ali to je jako, jako velika zabluda. Znači, ovi ovdje mišići kaličnog naja, mislim, stvarno... Neka pokaži, zašto da ne. Pokažem na kalici. Dakle, mišići kaličnog naja i emocije, to smo već sve rekli. Da su povezani direktno. Znači, vaginalni kanal se otvara sa osjećajem sigurnosti žene u svom telu, u vezi sa muškarcem. U tome kako se on danas meni obraćao, o tome kako sam se ja njemu danas obraćala, znači to je recipročno, to nije samo on meni, nego Boga mi i ja njemu. Da li je on uticao na to da me podrži danas, da li sam ja uticala na to da mu svojim rečima i delima smanjim muškost, jer je to isto jedna jako važna stvar koju moramo da priznamo. Ili da on minimizira tvoju ženskost. Ili on, tako je, ali je češće da, mislim, mi smo žene, neću da kažem sve moćnije, jer smo sve moćni jedno i drugo, mislim, neophodni smo da bi postojao balans u ovom svetu, ali mi smo te žene koje, imamo na dva ciklusa, mi mešamo čorbu i mi smo te koje zaista postajemo druge osobe u zavisnosti od toga kako nas naš taj menstrualni ciklus, odnosno hormoni koji se promenjuju, rade. Znači,
kao što sam već rekla, kada imamo ovulaciju, ta ćemo biti sveže, zaljubljene, radovat ćemo se životu, a boga mi pre menstruacije nije baš tako jednostavno da nas muškarac osvoji. E to je ono ključno, znači da budemo svesne stvarno kakav odnos imamo mi sa tim muškarcem i koliko ćemo mi njega da, koliko ćemo da zvocamo, koliko ćemo da ne prestajemo, koliko i ako imamo nešto da mu kažemo, a naravno da imamo, zato što je ukazivanje na tuđe ne greške, nego prosto na nešto što bi bilo bolje da je ovako, a ne baš tako, način na koji pričamo sa našim muškarcima i oni s nama, ali mi smo te koje više pričaju, a oni su ti koji više rade. I to je isto još jedna stvar koja baš onako... Inhibira, misliš, muškarca. Inhibira, da, i muškarca, boga mi i ženu, naravno. Stvarno? Pa ne, mislim, ja moram da kažem to da, dragi naši momci, muškarci, muževi, ne ide to da me preko celog dana kinjiš, ponižavaš pred drugarima, e ti, kaj, ovo, ono, i onda uveče kao legneš pred mene i očekuješ seksualnost. Mislim, izvini, neće moći da, ove noći, je, a ni sledeće, verovatno. Da. Zato što ta naša opuštenost i seksualna želja ne dolazi samo iz dodira ili vizuelnog, je li tako, nego kod iz žene. Emocije. U tom smislu emocije. Žene su komplikovanije, dok kod muškaraca to ide ipak malo lakše. Ali hajde da prestanemo da pričamo o ženama da su komplikovanije. A kad je smo, brate, ima mehanizama koje moraju da se slože. Gorica, mi smo drugačije. Ja bih rekla smo mi drugačije. Ja uživam u tome, ali nas razumemo, nikad se ne bih menjala sa muškarcem i izuzetno mi je lepo što sam rođena u telu žene. Apsolutno, tu se slažemo. Komplikovano je, ume da bude zaista komplikovano, ume da bude nezgodno, ume da, ali ja zaista uživam u tome što sam u tom telu. Šta ti misliš da su najveće zablude vezane za žensku seksualnost? Pa mislim da smo mi drugačije i mislim da je jako bitno da mi same osvešćujemo sebe, jer upravo uzmite jednostavan primjer. Marija je navela da je jako bitno da budemo, mi ulazimo u samo odnos iz opuštenosti, to je najbolje za ženu. Mm. Također ulazimo u taj odnos sa emocijom. Znači ono što nas pokreće, znači seks se dešava u glavi i u srcu, pa onda tek u telu. Dakle, za ženu je jako važno da ona bude, da kažemo, da se osjeća da je dobro došla, da se osjeća željenom, da osjeća tu podršku i onda se žena jako otvara. Pa kakve smo kad se zaljubimo? Dakle, sve možemo, ali tako, znači to je jako bitno. Onda, u samom činu seksa, mi smo drugačije. Mm-hmm. Dakle, njima je najjednostavnije da dođu do zadovoljstva. Znači, s obzirom takav im je organ jednostavan, mogu da budem direktna. To kod njih taj tempo, ja malo pre sam promenila izraz gimnastika u vuci-zvuci, njima to ide. Za žene to nije dovoljno. Ili nije dovoljno uzbuđujuće, ili nije dovoljno posebno u početku. Ne, da nije dovoljno, nego opterećujuće, sjaši, druže, ne mogu više da te gledam. Ono, uopšte ne gađaš pravo mesto i to što radiš je beskrajno dosadno, zato što ja vidim da ti mislim da ja za tebe nisam tu. I bitno je, znači, ta vrsta naše sposobnosti da, pazite, muškarci što ne znaju, to je normalno što ne znaju, ali što mi ne znamo, to je već problem. To je tačno, to je problematično. Znači da ih vodimo u tome, jer znate kako, svaka žena, ne znam, ako neka poza nije udobna, pa podmetnite jastuk. Krenite same, isprobajte. Ostalom, seks sa svakim muškarcem je poseban, to je deo života, potpuno drugačiji. Nije svaki seks isti. Nije nam svakog dana seks, znači isti, čak i kad smo mlađi, pa često praktikujemo da završimo u krevetu. Znači, jako je bitno, tu postoje varijacije na temu. Nekad pršti na sve strane, nekad je obično zadovoljstvo. Mm-hmm. Ali bitno da mi poznajemo sebe, kako se mi nameštamo. Uzmite isto jednostavnu stvar. Ja sam mislila sve devojke to znaju. Evo, zaista sam onako bila šokirana kad sam shvatila da one osnovni ženski pokret ne znaju u seksu. Koji je naš osnovni pokret? A sad? Kružni. Kružni. Znači, gledajte kako žene igraju. Nije osmica. Znači, ovo da kao... nije naš pokret, da kažemo. To je muški pokret više. Znači, naš napred, pokret... nazad, to. Tako je. Znači, to je mnogo zamorno, samo da kažem. Da, znači, nama je pokret da se nameštamo. I posao nam je, kako da kažem, da tragamo za tim. Ne možemo da pustimo muškarca da sve zna. U ostalom, ako prepustimo muškarcima da nas ništa od tog tome, posla nema. Oni su super. Isto je trenutak ne inhibirati muškarca. To je isto jako bitno. To stalno mladim ženama pričam. Znači, ako on krene tu gimnastiku... Šta misliš da inhibira muškarca baš? Pa, na primjer, ako on krene gimnastiku u samom startu, to ne znači da ne može tu gimnastiku malo kasnije, kad se mi otvorimo, opustimo, kad mi orgazmiramo, kad uživamo. Da. E, onda treba dopustiti malo i muškarcima da daju malo oduška sebi. Mm-hmm. I to je ta vrsta ženske, da kažemo, energije koja tume. Znači, ne možemo svaki puta da postavimo muškarcu da svaki put bude kao na
kako se to kaže, ko na jajima kad je s nama u krevetu. U pismu, ovo mogu, ovo ne mogu, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. I vidjet ćete same, kada vi dopustite svom telu da uživa, to je samo stvar poznavanja tela i malo tehnika, tehnike, svud su dostupne, se pročitaju. Dakle, vi onda sebe vodite i vi uživate. I ako mogu neki savjet, ako smijem da dam za žene, da, budite sebične u seksu. Jako je bitno. Ne bojte da budete servilna u seksu. To nijedan muškarac ne voli. Budete sebične, borite se za svoje zadovoljstvo i za svoj orgazam. Bravo, bre, tako je. Tako je. Anči, jel u pravu gotu? Kad to dobijete, e onda pustite muškarca nek... Pa da i muškarac dobija. Vozi, tako, onda vozi. Ok, tako je. Evo, moje iskustvo se potpuno poklapa sa ovim što je već rečeno i obično prvi razgovor sa momkom koji misli da ima problem je da u sekundi nije doživeo najjaču moguću erekciju i da je to kraj. I obično ja počinjem da pričam nešto jednostavnijim jezikom da devojkama možda prvih par minuta i prija više neko maženje i pričanje i grickanje uveta i istraživanje i lepe reči i da će oboje dobiti na tome on na vremenu i na sigurnosti, a lubrikacijom i da kažem promenom na ovim ženskim organima dobit će na kvalitetu odnosa jedan i drugi partner. Da ne treba žuriti, da se lepota tog odnosa ne karakteriše brzinom. U minutu brzinom ili u sekundu postizanja erekcijom, a kada krene da se, da kažem, taj odnos nadograđuje na neki drugi način, ako je već veza i sve, da onda i mnoge druge stvari, kao što smo čuli, mogu da utiču na daleko kvalitetniji odnos nego što je čisto mehanički. Tako. Koji se može izvesti, jel? Sa druge strane, ovo što ste rekli, šta žene očekuju, žene danas su zaista možda više na vrhuncu samosvesti u nekom evolutivnom, da kažem, dobu. I za razliku od ne tako davne prošlosti, kada su brojne probleme morale da sakriju, jer se to od njih očekivalo, danas žene imaju pravo i da kažu da im se ne sviđa partner i da se razvedu, a to je do skoro bilo trpi ceo život, maltretiranje i dalje živi sa istim muškarcem. Daleko su nezavisnije i ekonomski i emotivno i u tom smislu one postavljaju sad daleko višu lestvicu za momke koji treba da im priču. Ali ja ohrabrujem i momke da za sve što vredi treba se boriti. I da ono što se lako osvoji možda i nije najviše što su mogli dobiti. I ja ću sad jednu, možda preistorijski, onaj stih, ne, ljubav je lepa samo dok se čeka. Ali dok se ti boriš i ulažeš sve od sebe da pokažeš i sebe u nekom realnom, ali najboljem izdanju i dok ulažeš u svoju i higijenu i zdravlje i ophođenje, pa i ti ćeš, emocije, svest, i u odnose i u razgovor, pa i ti ćeš u svakom slučaju dobiti više. Znači, neka prečica možda ne postoji. Možda trenutno da, ali na duge staze da, prečice nikad da nisu dobre. Da nam je šansa. Preko preče naokolo bliže, kako kažu. Da nam je velika šansa. U stvari, kao što su žene sad dobile priliku, tako su i momci sad dobili priliku da budu emotivniji, da budu topliji, da smeju da budu ranjivi. U prošlosti muškarac je nosio takav teret na leđima, ali tako morao da sve obezbeđuje. Dalje je verovatno tako, negde u podsvesti. Većina muškaraca i dalje nosi to, ali gledam mlade momke koje stasavaju, oni zaista možda istorijski prvi put dopuštaju sebi da budu emotivni, dopuštaju sebi da budu roditelji, dopuštaju da osjećaju više, što jeste jedna promjena. Ja ne znam u kom pravcu će to sad ići i kako će da se završi, ali meni iskreno zvuči dobro. Mi u 21. veku pričamo o seksu kao tabu, uprkos dostupnosti neke vrste informacija koje možda i nisu uvek najadekvatnije preko interneta, i dalje imamo momke i devojke koju neku elementarnu anatomiju o svom telu, a kamoli o tuđem, ne poznaju. Imamo odnos roditelja i dece koji, eto, tako sramota me da pričam sa decom o seksualnosti. Imamo školu koja možda ipak neadekvatno podržava ovo i onda kad dobijemo gotov proizvod, nastanu problemi. A mi treba da uživamo u svojoj seksualnosti, u svom životu, naravno pazeći da ne ugrozimo drugog, da ne ugrozimo sebe, i samo neko ko je duboko svestan
svog bića, svog tela, makoliko to teško bilo u nekim ranim godinama adolescencije, će biti potpuno ostvaren, slobodan, siguran u sebe i doživeti pravi kvalitet. Jao, što ja uživam u ovoj današnjoj emisiji. Idemo na kratku pauzu pa ćemo da se vratimo da zaključimo temu, ako uopšte ima ključ ove teme do kraja. Zbilje su ovo važne teme, koliko god mislite da mi pričamo sada o seksu i sram nas bilo. Mi pričamo o duboko ukorenjenim zabludama, tabuima, ljudskim strahovima i dok je sveta i veka čovjek će imati tu vrstu emocija. Bez obzira na sve moguće tehnike, da li će da vam ugrade čipove, neće, čovjek će i dalje biti čovjek, imaće sve odlike ljudskog bića. Ja se nadam da će, doduše neće biti ni živa, ako se nešto promeni. Banči, ja sam pitala devojke koja je najveća zabluda o ženskoj seksualnosti, ali šta misliš koja je naša najveća zabluda o vašoj seksualnosti? Da li ih uopšte imamo? Ima dosta zabluda. Devojke isto, da kažem, imaju neko svoje predznanje, neka svoja očekivanja koja nisu toliko nerealna kao sa ove momačke strane, ali sve ovo što smo čuli da treba imati određene želje, treba težiti da se te želje ispune, treba graditi svoju ličnost da se dobije maksimum i od svog života i od svog partnera, možda ne treba saseći u startu. Ako vidite da postoji neki kvalitet i ako vam se u toj drugoj strani i ako smatrate da treba uložiti u neki odnos, ne govorimo samo o ovim ispitivanjima za jednu noć na početku seksualnosti i slično, već ako želite jedan kvalitetan odnos, budite partner svom muškarcu, pomozite mu. Nekada je dobro da partneri dođu i kod urologa i kod ginekologa i kod psihologa zajedno, jer ćemo najlakše tada rešiti problem. Ako postoji, jer nešto što ja doživljavam kao problem, moja supruga možda ne vidi tako ili obrnuto. Da. I možda je negde komunikacija ili problem u komunikaciji broj jedan problem. Ako tu rešimo stvar, mislim da ove fizičke aktivnosti daleko lakše onda budu rešene. Što bi rekla gimnastika? Apsolutno. Što bi rekli neki muškarci, moću mi da se ispomažemo ili nećemo? obzirom na to da mi danas pričamo i o ženskoj i muškoj potenciji, da li postoji ženska potencija? Pa postoji želja, postoji orgazam, postoje sve te stvari. Je se ona menja sa hormonskom slikom ženskom, pretpostavljeno? Apsolutno. Znači, klitoris i penis su nastali iz istog embrionalnog... Pa evo sad nam pokazala, mislim, klitoris... Začetka samo u prisustvu ili odsustvu testosterona. Ima mnogo sličnosti. Postoji čak i ženska ejakulacija i sve te stvari postoje relativno... Jedan moj drug je davno hteo da dovede svoju majku jer je imala problema sa mokrenjem i hteo je da je dovede kod urologa jer je mislio da majka ima problem sa prostatom. Ja sam se naravno nasmejao i rekao, žene nemaju prostatu, on se naljutio i rekao, jednog dana nauka će otkriti da i žene imaju prostatu pa ćeš ti biti poražen kao urolog. Eto, to je možda jedina razlika da kažem, ali sve ostalo, jajnici, testisi, klitoris, penis, hormonalni uticaj su veoma slični. Opa, znači još nismo toliko različite koliko mislimo da jesmo. Samo različiti hormoni bude različite... Različite emocije i različita osjećanja, ali tako? I funkcije tih hormona. Devojke, šta vi mislite o ženskoj i muškoj potenciji i kako da eksploatišemo tu našu potenciju i da muška potencija traje što duže? Pa rekla bih da postoje individualne razlike, da se žene razlikuju među sobom kao i muškarci. Dobro, logično. Neke žene imaju snažnu želju, ja to obično kažem, to je toliko individualno. Jako je bitno da se nađemo sa partnerima koji su slični. Dakle, ako ja želim svaki dan ili on želi svaki dan, a ja jednom nedeljno, to i nekako možda se pegla. Ali ako, na primjer, ja želim jednom mesečno, a on svaki drugi dan, onda već imamo problem, zar ne? Dakle, jako je bitan razgovor, jako je bitno da upoznimo pre nego što donesemo neke bitne odluke, kao što je brak, rađenje, roditeljstvo. Jako je bitno da znamo koliko smo kompatibilni, kako funkcionišemo. Ja bih pozvala isto devojke da malo preispitaju te kriterijume. Znate, ono, muškarac te da je crn, te da ima široka ramena, te da je visok. I vrlo često od tih tako, znate, dobijete samo to. Znači da posmatraju svoje buduće partnere kao muškarce, kao osobe.
kao nekoga, jer to možda u pubertetu je zanimljivo, znate, da je crn, da je visok. A kasnije gledate kakav je karakter, kakav je čovek, kakva je osoba, kako će sutra sa vama da podiže decu, da li delite istu viziju života i da li imate sličan vrednosni sistem. Znači, postoje mnogo važnije stvari od tog, jel? Fizičkog izgleda. Pa, tog prvog utiska koji muškarac ostavlja, jer srećna okolnost da smo mi raspoređeni tako da, da nam se dopadaju različiti tipovi. Da. I muškaraca i njima se dopadaju različiti tipovi žena, tako da je to u prirodi prilično fino onako harmonizovan. Maki? Ja bih za kraj da se vratimo na priču sa početka odnosa sa telom i odnosa sa svojom seksualnošću i toga da mi kao žene treba da budemo svesne da time što radimo nešto za njega iz obaveze zato što smo mu partner ili žena ili kako god, da to negativno utiče na našu seksualnost i da smanjuje naš libido. A na njegovu? Na njegovu će vremenom uticati, to jest ne na njegovu seksualnost, njegova erekcija je prilično jednostavan proces, ali će definitivno uticati na naš međusobni odnos koji imamo godinama. Tako je. Koje su, znači, dakle, vremenu, koje je ispred. Znači, žene da se borimo za sebe, ali tako? Da, ja tako se slažem, zato što ja mislim da bez obzira na to što su muškarci u jednostavniji u funkcionisanju, da oni ipak negde osjećaju i vide i znaju kada to žene rade bez nekog... bez realne želje, bez uživanja u tome, mislim da ni jednom muškarcu ne prija. Absolutno, vrati se kao bumerang u tom partnerskom odnosu. Apsolutno, ja zaista mislim da pravi muškarac. Pravi svestan zaista muškarac, svestan svoje da muškosti, koji ima ženu, koju, čiju ljubav želi. Želi tako i je, ceni nju kao osobu, mora to da zna i da razume, ali Boga mi, stvarno i žene moraju da se zauzmu za sebe da u tom trenutku. Znači, muškarac ima želju koja je možda češća od žena, jer je, opet vratimo se na ono, njegova priroda ista svakog dana. Naša priroda nije isto svakog dana i to je zapravo ključ odnosa sa sobom, upoznavanje sopstvene prirode. A znaš ti koliko mi njih zbunjujemo, mučenike? Ja znam da moj muž meni bar dva puta dnevno kaže, ženo, ti me potpuno zbunjuješ, zato što mi zaista imamo te zbunjujuće erupcije, da, erupcije raspoloženja, šta mu, kakve mu signale. Ono suženja svesti pa iz bilo kog razloga. Pa naravno. Da. Ja mislim da je izuzetno važno zapravo da pravilno verbalizujemo ono što osjećamo. Tako je. I da im lepo, normalno objasnimo, bez želje da ih optužimo, da im nabijemo osjećaj i krivice, samo mu lepo kao, molim te, tako bih volila sad da se mazimo i da se samo dodirujemo, pa ako nešto bude, bude. Mislim, ili ja bih baš volila sad da ono, da se samo držimo za ruke. Meni je preporuka dobra da se u stvari seks ulazi uvek sa tom svešću da ne znamo šta će da bude. I zaista ne znamo. Tako je. Dogovorimo se, probaćemo, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Možda ćemo završiti da jedemo kokice, gledamo film, tako je, a možda će prštati na sve strane. Jer to jeste istina. Znate ono kada muškarac, ima taj post, sam videla, kaže, prvo joj treba 20 minuta da odaberemo film, onda sam 20 minuta skidao film sa popcorna, onda sam se maltretirao sa nameštanjem onog subtitla, onda smo upalili film dok je napravila kokice, legla, i sad hoće seks, pa normalno ona. Tako da mislim, vidiš šta je sve potrebno, koliko je priprema znači, potrebno. Bitno je da pričamo se. Ja isto mislim. I bitno je stvarno međusobno da jedna drugama dajemo što više ljubavi je moguće, jer to support ne može. To je... Ja isto mislim da je ljubav ključ svega. Možda sam ja idealista, možda sam nerealna, ali mislim da ljubav pali sve prave hormone u vašem organizmu. Apsolutno. I kod muškaraca i kod žena. I pored ljubavi, ono što je također jako važno jeste zahvalnost. Da. Prvo koje imamo prema svom telu, jer nismo naučeni, nije nam niko učio ni u jednoj školi da kažemo, ok, hvala ti telo što sam danas uspela da osetim bilo šta, hvala Bogu, hvala čemu, šta god verujemo, hvala što to postoji, što ima svoju funkciju, što ta funkcija radi, što je tako, tako je. I hvala i tebi, partneru, što si danas bio takav prema meni, jer mi je to jako mnogo značilo. Tako jako je. Lepo nije se loše osjećam to nekad i da kažem. Tako, ne, za to i kažem. Treba verbalizovati sve pozitivne emocije, a ne samo verbalizovati kada postoji problem, nego zaista
zaista biti zahvalan toj drugoj polovini za svaki prijatan osjećaj koji nam je pružio, svesno ili nesvesno. Jer je to ono što nas otvara, a što njih učvršćuje. No, pa je. Nas otvara, njih učvršćuje. Panči, ili ti bilo lepo kod mene? Apsolutno, uživao sam. Pa smo lepo pričali, sljedeći put ću te zove malo konkretnije da nam pričaš kako da se piški pravilno, kako da, znaš, pa ozbiljno, mi nemamo pojma kako se to radi. Sve što tvoje gledalce interesuje, tu smo. Ima puno ljudi koji pitaju za te urinarni trakt, kako, posle ima, svake tvoje emisije imam bum. Možemo da pričamo tri dana, naredno. Šta te najviše pitaju, izvini Mario, molim ti, šta te najviše pitaju kada završimo emisiju? Šta, pa, šta će biti sigurno talas pacijenata i pacijentkinja sa, neću kažem pacijent, ljudi koji dođu da razgovaraju baš o ovoj temi. Zato nije lepo i treba da razgovaramo. Jeste, a naročito sa lekarima, kao što su njih troje, oni nemaju nikakav osjećaj da je sad tu nešto strašno pogrešno. Jer jedno pitanje ljudi nije pogrešno, imate pravo da ne znate. Glupo je da živite u neznanju, mislim, i da ne uživate do kraja u životu, a seksualnost jeste ogroman deo vaših ličnosti, vaših života, vaš život zavisi na kraju krajeva često od seksualnosti. Iz seksualnosti smo postali. Prema tome, uživajte u onome što vas okružuje. Hvala vam ljudi što ste bili danas sa mnom. Je li bilo lepo, Gocu, bilo sve u redu? Bilo je divno. Ja kažem, evo, sve troje imamo neke Instagram profile. Moj se ne zove po mom imenu, nego se zove online priručnik za veze. Znači, meni je obično posle tvoje emisije zapljusnu me pitanja različita i onda ja moram da odgovaram naredne nedelje. Ali eto, zajedno se edukujemo. Maki, kako se zove tvoj Instagram? dr.marija.ristić. Nećete Marija promašiti. Tamo sve toliko detaljno objašnjava. Kod mene je bila fina, jer smo u terminu od 13, da smo neki noćni termin, bila bi možda malo detaljnija. Divno objašnjava. Jako lepo objašnjava, ja sam vrlo zadovoljna. Banči nije poneo, baš mi je žao, trebalo je da ti kažem da poneseš ono ovaj model. Nema veze, imamo popravni. Da, dobro. Model penalni, ono sve da vidimo kako to u poprečnom presiku izgleda. Je li to ovaj poprečni ili uzdužni? Da, interesuje, znači detaljna anatomija. Detaljna anatomija, lepo je to vidjeti na televiziji. Ne znam šta je tu problematično, kada već ne možemo promisliti. Da vidimo s čim imamo posao. Banči, samo evo, vrlo kratko nam reci za kraj za muškarce. Da li je pornografija takođe nerealno, stvara nerealne očekivanja kod muškaraca vezanih za prvo njihovu sopstvenu seksualnost, a i u potpunoj su zabludi kada je u pitanju naša ženska seksualnost? Stvara. Ona naravno ima svoje koristi i nije ni zabranjeno, ni loše i da se gleda i da se uživa u takvoj vrsti stimulacije. Nekada čak i u partnerskom odnosu može da pomogne, ako to oba partnera žele i da malo razbiju neku svakodnevicu. Ali ako pređe u neku svakodnevnu rutinu i jedinu vrstu načina da se muškarac stimuliše u seksualnom smislu, onda svakako ulazimo u ovu patološku stranu. Nažalost, kao što smo pomenuli, poznate, zgodne, lepe glumce, realan život nije takav i onda neko ko je malo psiho sugestibilniji, očekujući da sve ono što vidi na filmu treba da se desi i u životu i što se tiče anatomije i što se tiče dužine odnosa, dužine penisa i ostalog priče. Može da ostavi i neke neželjene efekte na tu sliku o sopstvenoj seksualnosti i da stvori ozbiljne psihološke probleme. Ja moram da dodam za žene, mislim da to je moj stav, da za žene nema ograničenja. Dakle, mi što više istražujemo, možemo i da masturbiramo, što više orgazama imamo, to je dobro za nas. Ja ne znam što bih više dodala, vidimo se sljedećeg vikenda od 13 do 15 časova na K1 televiziji. Hvala Marija, hvala Gocu, hvala Vlado. Sve vas ljubimo, gledamo se sljedećeg vikenda. Ćao!